Nastavit ćemo, što šafno mi je Darko, sa istom temom, jel tako? Tako je, tako je. A, ne presušna tema, što se kaže. E, hajmo, da, Darko. Ćao, Fran! Ćao! Idemo, da, Darko Tanasijević, Pinkerson. Da, nastavit ćemo sa ovom temom i sada ću dati priliku za drugarima da komentarišu. Pre svega toga, evo Ana, ako hoće kratko da završi, mislim da se nismo osvrnuli na tu etiketu, uslovno rečeno, dežurne radnice koja ti je dodeljena od strane za drugare, koju su oni prihvatili negde i usvojili deo njih. Ajde, Ana, da se osvrnemo i na to, pa onda za drugari malo da komentarišu. Dobro večer, Darko, opet. Pa što se tiče te etikete, ja je nisam prihvatila, niti sam nešto pretrano to odgovarala. Ja ne vidim problem, ja sam slobodna devojka, kao što sam juče u nominacijama rekla. On jeste slobodan momak, ima te neke neraščene odnose, to je okej, ali sada tu da se pravi tolika buka, galama i to vređanje, to mislim da je stvarno bespotrebno. Naravno da će svako izneti svoje mišljenje i sve, ali mislim da prenaglašavaju stvarno to. A što se tiče toga da Filip većinom priča umesto mene, ja neću biti ovde harambaša, da ja sad tu vrištim ili bilo šta. On čak može u nekim stvarima, jer zna moje mišljenje, bolje da se izrazi nego ja, jer ovde mene kad svi ustanu napadnu, ja i ono što sam htela da kažem, ja zaboravim da kažem, tako da... Dobro, Alana, sad ispade da si ti cvetić nesnađeni u zadruzi, a setimo se kad si ušla, kako si žestoko onako sve komentarisala i svi su to pohvalili, tvoj stav i tu prodornost i način na koji se ti boriš i za reč i komentarišaš za crnim stolom, vrlo si ti onako jaka devojka što se tiče toga. Pa da, naravno, jeste, ali ja kada mi daju priliku i kada nekako bude malo mirna situacija, ja i tekako i kažem šta imam, kada svi skoče, ja prosto, da ti kažem, Darko, iskreno izgubim želju da kažem i to što sam imala i smetnem sa uma, tako da pustim njih da se izvrište, ishiče i onda kada ja uhvatim vreme za to, naravno kažem, mislim da sam sinoć rekla većinu stvari koje sam htela. I to je to. Hvala ti, Ana. Ša! Dobroveče, Nenade. Dobroveče, Dare. Lepi Dare. Ajde malo da prokomentarišemo i Dalilin stav koji je iznela na početku emisije i potom ovo što su pričali car i Ana. Čitavu tu situaciju želim da mi prokomentarišeš. Eto, prvo ću te pitati koliko je i da li je Filip lagan, zato što kaže da jeste. Filip se trudi da bude lagan. Filip se trudi iz dana u dan sve više da bude lagan, ali nije ni malo lagan. Poznajem ga i tekako dobro. Iako ga mnogi ukućani ne poznaju, ja sam imao priliku kroz prošlu sezonu i kroz deo ove sezone da vidim kakav je on. Znam ga bre u dušu. Nije ni malo lagan, nije mu sve jedno. Naravno da i dalje ima osjećanja prema Dalili. Kako on kaže, nije ravnodušan. Ja ne bih to nazvao tako. Ja bih to rekao da je dalje zaljubljen i dalje voli Dalilu. Samo, eto, odlučio je na neki način da drugačije plovi kroz ovaj reality i da malo odmori sebe od svih priča. Ja sam to i Dalili rekao pre neki dan, da je on baš dosta, kako mi koristimo taj termin, polupan, zbog i prethodne sezone i zbog svega toga što se desilo i ove sezone, tako da ni njemu u suštini u glavi nije baš onako sve čisto i ravno. Tako da nije ovakav samo zbog ove veze, nego zbog svega što je prethodilo tome. Ova priča sa Anom, mislim, po meni, ja sam rekao jedan kroz jedan da ne uvijam nešto, je teška budalaština. Njega Ana ne zanima uopšte. Nit mu je gotivna, nit mu je nešto prelepa, nit mu je previše draga, nego eto nekako ubija neko vreme sa njom, eto čisto da neko žensko bude pored njega. Ne bih ja to nazvao nekim preteranim inatom Dalili. Ja ne znam kako to da nazove, budalaština. Eto, kompletna budalaština. Ana, niti joj se sviđa Filip, niti joj je drag, niti joj je gotivan. Filip je jednostavno neko... A šta hoće onda s njim?
Pa Filip je jednostavno neko koji je u centru pažnje kroz svaki reality. Znači pažnji, publicitet. Glavna glava svakog realitija, znači bez Filipa reality, ovaj, kao reality ne bi imao nekako smisla. Što je rekao i Marko Đedović, Fića je neko ko komentariše svoje teme, tuđe teme, aktivan je, on je više nego aktivan. On je bolesno aktivan u ovom realitiju, tako da je neko ko se najviše ističe. Ani treba reklamica, devojčica od 19 godina došla da se izreklamira, da bude prepoznatljiva. Sad šta će nakon realitija da radi, niti ulazim u to, niti me zanima. Ali kažem da je jednostavno njoj stalo samo do kadra i ni do čega drugog. Na bilo koji način je pokušala da se progora u prvi plan. Nije uspjela preko Anđela. Rekla je da je cilj reklama za salon. Pa dobro, nije to reklama za salon uopšte. Znaš kako, ove nove generacije, oni se lože samo da ih prepoznaju, da budu bitni, da kad izađu u klub, da se otvaraju moeti, da se ispijaju iz flaša, da se lože likovi na njih, da ih cimaju. To je neki novi trip, to neko novo doba, nove generacije. Nemam pojma. Izgleda ja jesam ipak malo mator i to sve ne kapiram. Jesam ja bio klinac i sve to, ali ovo je teška boleština. Tad nije bilo moetaša. Ne, nije bilo moeta. Mislim, ja sam bio klošar, nisam imao za moeta. Tad ste bombu otvarali ispred prodavnice. Pa da, ali stvarno njima je to u interesu samo da ih prepoznaju. Njima je u interesu da promene milion frajera. Bila sam s ovim, bila sam s onim. Ovaj me cima, ovaj šalje poruke. Šta kaže, Dare? Kažem, ovaj me cima, ovaj šalje poruke. Da, ovaj me cima, znaš s kim sam bila, znaš, a ne kapiraju da se troše bez veze, da ne poštuju sebe, ne poštuju svoje telo. Ali ajde, nisam im ja, ni mama, ni tata, nisu mi iz oka ispale da bi ih savjetovao. Ali eto, to ti je onako jedan kroz jedan moje neko mišljenje i mislim da sam totalno pravu. Da, i znaš šta mi je malo pre bilo najsmešnije? Sedim tu i komentarišem baš Aninu izjavu. Trudit ćemo se da u našem druženju da se više ne ljubimo. Čekaj bre. Znači, ja ako imam drugarice, podobavezno je to da se ljubim sa njima, da spavam sa njima. Znači, to je druženje, jel tako? Čekaj, brate, pusti priču. A to što ti gledaš iz tvog odnosa sa Monikom i time kako si ti nju gledao, to je tvoja stvar. Ne, pusti ovo. Mislim, Ana, ove, kako zove, baby reality, to kod mene ne pije vodu. Znači, stvarno, meni je... Ona jeste simpatična kad tako kao ima izlaganje i hoće da ti protivreči kao nešto, razumeš, ali ne. Kod mene to odbija se samo i to je to. Čekaj, gde sam stao? Da, to mi je najsmješnije kad kao... Prestat ćemo da se ljubimo u našem druženju. Jebem ti sunce, ode sve u pizdu materinu. Izvini što psujem, ali dobro, prošlo je 12. Ali realno, stvarno, ono, ništa smješnije nisam čuo. Tako da, ali to je... A kada je Dalila u pitanju... Tako ja mislim, kad je neko privlačan, kad se neko dopada, naš, nije jednostavno se družit... Ali onda to ne nazivaš druženjem, to je odnos. To je odnos, da. Otvoreno je rekla da joj se sviđam. Otvoreno ja kajem da ono se meni sviđa. Da, ona je rekla našem druženju. A je li kazneno djelo ako ne učinu? Nije kazneno djelo, ima priznanje, ima moralni kodeks da ne lažeš narod, nego kažeš da, meni se sviđa Filip sad. Ne kao drugi, nego kao muškarac koji nos dovara. Nećemo zvaničiti Rambo. Ja mu se sviđa Rambo. Kažem ti, ovo njihove budalaština, iskreno. To je onda kombinacija ili šema. Ako nismo u vezi, ljubimo se intimni. Smo onda to šema, kombinacija. Ovo nije ništa. Alo, ovdje smo jebali majku, nekome na pogledno gledalo. Ovdje smo razvijali žene kurvetna koje su šatore koga pogledale. Pomislile nešto. Njima smo jebali majku. Mi smo Jovani prošle godine jebali majku što se navodno gledala na ogledalo kroz sedam prizmi s Anđelom. Pa smo ovdje jebali majku. Šest mjeseci. A ovu kao štetimo što se jebe drugo. Pa nemoj tebe zajebava to. Još zbog čega, nije zbog čega. Ko ovdje budala, ko? Ja budala nisam. Ponavljam srpskim jezikom koji ću ovdje obrazujem i ću kad ja pričam. Ćomimo klep. Ja ništa ne bi branio. I bi bio čega da to ima osnov za bilo šta. Fino čovjek kaže, nemam emociju, to što sam uradio prema tebi povlačim, a sad se upoznemo i činimo prave stvari. Pa ne radiš ovo. Drugu ne radiš ovo. Nego poštuje drugaricu. Šta misliš, ono, izviđač se, da. U druženju nema izviđača, ne. To se ne radi. Ona je doživljava, njega boli kurac. On je muškačina. Ona je to i ona je spremna da se odrekne prijatelja, prijateljica, da doživlja ovdje
osude. Sve zbog nečega što nema težinu grama. Hajde, bare da on kaže, ovo je moja djevojka, iza nje stoji. Ne, nisam ja njegova djevojka, laže će mi. Okej, nego ništa, i on i dalje govori, on se meni sviđa, evo. Meni se sviđa žena od Donalda Trumpa, ona Melanie. Sviđa mi se žena, kolutka. Monta djevreke za mene sve radi, meni se ona sviđa, šta je problem? I to je sad opravdanje za mene da mogu nešto god doću. Da likvidiram, Trump ne bio stavio što ne razumiju. Miroslav Pržolj i Melania Trump. Ona, to, ona je likvidirala sva svoja prijateljstva. Čomi Moncler i Melania. Svima se posvađala, vidite čega, šta, da bude neko ko ovdje čuti, neko, ona koja je imala talent za komentar, neko koja je imala ostav jezik, neko koja je bio simpatika. Sve je to bacila u vodu da bi bila kip slobode, stajala ovdje pored Filipa cara i dobila kadar, što je pored Filipa cara, to je bitno. E, to što će na problema. Pa da je ne znam ko, da je ti to mrtvi, da je ne znam ko. Ti budi ti. Kad ovdje bude stala zbog sebe, ja ću reći, djevojko, svaka ti čast. Ovdje mi starac, ovdje si starac zbog situacije koja nalaže da se pojavi starac moj što slijede gaže sviđa mi se Dalila, bio bi u srcu pažnje. E to je suština koju ti ne kapira. Znaš što sam rekao, ne mešaj se tamo, bit ćeš minutra mala, bit ćeš mikro, mali, sitni miš. U stvarno, oni su giganti, ti si mali miš. To se treba uvažnjavao, nismo pošao. I opet stojaš u neku... Dobro, i sad po tvom tom svom rezonu... Imaj ponos svoj, imaj ponos kad kaže da on tvoj dečko, kada stane iz tebe, onda gine za te stvari. Ti ovdje, ti su ovdje pogledali na tri puta razmetka. Svaki muškarac koji kaže da mu se sviđa Dalila ili svaka žena koja kaže da joj sviđam ja ili žele druženja, ispadaju foliranti. No, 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 sad zato što niko ne može ući u vaše emocije, zato što ste vi toliko... Ja sam zaboravio, mi smo najjača emocija na Balkanu. Ne emocije, ljubav, najveća ljubav. Najjača ljubav na Balkanu. Ljubav pa čupalica posle rekao emocije. Evo, može sad Sanji da kaže... Slušaj ja. Jel me smije nakon Dalile moja mater da me voli? Ne treba vremena za sve, gospodine Filipe care. Upravo sam to i rekao. Ne možeš ti ovdje zbog Dalile rušiti zidove. A onda reći... No, ajmo izolaciju i izviđači. Ne, ne izviđača, nego pioniri maleni. Prvo polako. Pioniri, junior, mladinic, pa prvi tim. Ima sve svoj priž. Evo ga, ti selektor. On je odmah prvi tim. Čekaj, Tito. Sad si odao, Darko. Sad si odao. Tito, vidi, gledaj. Ali, znam, ali ja sam i rekao da tim putem treba ići, da tako treba graditi, da li prijateljstvo, da li odnos, da li bilo šta. I da je greška, ono... Ali vi pravite dva puta grešku, vi dva puta radite prvotimske akcije, pa se onda vraćate u staž pionira. Dobro, pa. To je cijela priča. Ali vidi, ali nikoga... Misli da time može da radi šta govori. Ne, time govori da nikoga time nije ugrozila.